Iako je ove godine imala niz koncerata u Sava centru, Marija Šerifović se nije zasjetila da nastupa za beogradsku publiku. Pop zvezda napravila je provod za pamćenje na ulaz festivalu, a Masa je oduševljeno pevala u glas sa evrovizijskom pobednicom. Posebna euforija nastala je kada je na scenu izašla pobednica zvezda Granda, Džejla Ramović, čiji dolazak na binu je Marija najavila u svom stilu. E, zamolit ćemo sada da date jedan veliki aplauz na mlađima, sve to ostaje. Dajte jedan aplauz za Džejlu Ramović. Ajmo, jako! Ajde, mala! Dobro večer svima. Džejla je otpevala dve numere i kao i uvek u trans bacila sve koji slušaju izvođenje ove talentovane mlade devojke.